Pa ja, evo, kažem vam, sagledavali smo u ovom trenutku, ne znam, stvarno ne znam. I to je lepa stvar i meni je važno da to podržava i lokalna samouprava. Gradonačelnik lično je neka ide lepa priča i o gradonačelniku, bez obzira kako će to neko shvatiti. Ali ako se ne nađe veliki broj ljudi u nečemu i da to želi, to se neće desiti. Dobro, to ne može da stvori niko. Tako je, ali kažem vam, to žele svi i zašto da ne, zašto da Pirot ne bude lep sa cvećem, sa drvećem, sa drvoredima. I ja mislim da smo negde mi pri kraju tog posla. Šta je još ostalo? Eto. Mi imamo neka loša stabla, dakle, loša stabla i drvo možda bude loše kao i čovjek. Ima neka osušena menjati. Kestenj je vrlo, vrlo loše drvo za sadnju u gradu. Kestenj sad ima one ogromne cvetove i to pada i pada i neprestano opada taj cvet, latica, kako se zove. Pravi veliko, veliki problem, pravi veliko đubre. Posle toga dolaze one kuglice, loptice, oni kesteni, jel tako? Pa to pada, pa šofer šajbne, pa ostavlja dole još kada se to zagazi. Onda je još ružnije. Na kraju dolazi ono ogromno kožasto, korasto lišće koje takođe pravi problem. Usput podiže trotoare. Tako da, ali, eto, kažete, to je sadio neko pre 70 godina. Dakle, neko je sadio onda, toga je bilo, tako se mislilo i tako dalje. Ali i to se treba da stoji. Još jedan detalj. Onda stoji onaj pajavac koji također nije drvo, ono što kao imate stablo i onda nekad malo izađu grane, posle sve počišate, ostane samo ono drvo, dole stablo. Dakle, ali smo pri kraju tog posla i mislim da radimo veliki posao.